Tečni metal. Dvokomponentna epoksidna masa, posebno namenjena za reparaciju oštećenja na kućištima koja su napravljena od livenog gvožđa, čelika ili aluminijuma. Kako ćemo upotrebiti tečni metal? Mesto koje treba da repariramo, mesto koje nam je oštećeno. Prvo ćemo dobro da odmastimo i očistimo univerzalnim odmašćivačem. Oštre ivice moramo da oborimo. Drugu, tečni metal nanosimo u odnosu 1:1. Komponenta A i komponenta B. Drvenom špatulicom ove dve komponente dobro zamešamo i nanosimo na mesto gde je potrebno uraditi reparaciju oštećenja. Posle 24 sata na ovom mestu moguće je bušiti tečni metal i urezati navoj i uraditi reparaciju oštećenog navoja.